Olivera i Nikolina Moldovan u trku na 200 metara ušle su daleko rasterećenije nego u subotnje finale na 500 metara. Između ostalog i zbog činjenice da su dan ranije, bez obzira na plasman, bile zadovoljne načinom na koji su veslale. Bilo je na sve ili ništa, nismo imali šta da izgubimo. Ušli smo stvarno rasterećeno u trku i samo da damo svoj maksimum. Ovaj put smo uspeli i najzad jedno odličje za Srbiju. Danas nam se sve poklopilo, što se kaže, da dođemo do medalje i presrećni smo zbog toga. Olivera smatra da je bronzana medalja veliki uspeh, bez obzira što im je srebro izmaklo u poslednjim metrima trke. Kako smo bile treće, isto tako smo mogle da budemo prve i isto tako i devete. Tu zaista stotinke odlučuju i prosto nezahvalno je da ne budem zadovoljna sad sa trećim mestom. Ono što medalju sestrama Moldovan čini još dražom jeste činjenica da su je osvojile na rođendan njihovog trenera Dragana Plavšića. Najlepša stvar što smo uspele da obradujemo trenera, on je stvarno zadovoljan jako ovim prvenstvom kako smo veslale i kako smo uopšte trke podnosile i sve, ali naravno falila je jedna medalja da ono to sve zaokruži i još danas kad mu je rođendan. Ovo je sjajan poklon za njega i ja mislim poklon koji je jedino želeo. Baš mi je drago što smo baš na današnji dan uzeli medalju, eto da mu je bio juče, možda bi juče uzeli, ne znam stvarno, ali drago mi je što smo ga usrećili na taj način. Meni je drago, ja sam presrećan što iz godine u godinu stvarno pokazuju sve bolje i bolje rezultate, stasavaju, kao kažem, milo mi je da gledam i kako rastu. Pogotovo mi je drago što je danas moj rođendan i što su me obradovali sa jednom medaljom ovako velikom. Duisburga sa šampionata sveta u kajaku, Nebojša Radović za televiziju Pink.